Ja se zovem Ivana Spasić i sociološkinja sam sa Filozofskog fakulteta u Beogradu. Zajedno sa kolegom Branislavom Dimitrijevićem, koji će se sam predstaviti, pa da to ne radim ja, i našom domaćicom i sagovornicom Višnjom, govorit ćemo o, kao što vam je i naslov, nadamo se, kao što vas je naslov zaintrigirao, poigravat ćemo se kulturom, a moja perspektiva u tome će biti da dovodim u pitanje sam termin kultura i da odbranim stav da to zapravo i nije pojam, jer ne znamo šta obuhvata različite stvari. Tako da bi neka prva moja teza bila da mislimo da znamo o čemu govorimo kad govorimo o kulturi, zapravo ne znamo, i da je ta višesmislenost, mnoštvo značenja koje termin kultura u sebi podrazumeva, a menja se od prilike do prilike, zapravo strateška, i da deo snage diskursa kulture, koji često koristimo da jedni druge stavimo u inferioran položaj, osudimo, uvredimo, i se izvlači upravo iz te strateške dvosmislenosti i izostanka ekspliciranja na šta zapravo mislimo. Zato što je diskurs kulture uvek vrednujući. Dakle, možda ne znamo o čemu govorimo, ali to nešto što u datom trenutku podrazumevamo pod kulturom je nešto dobro i lepo. Moja druga, ne znam da li bih je nazvala tezom, ali ajde da kažemo tačka oslonca, jeste jedna eminentno sociološka ideja koja pre svega je uvedena kroz delo francuskog sociologa Pierre Bourdieu, jeste da je kultura jedan važan resurs u društvenim borbama, pogotovo u borbama za zauzimanje društvenih položaja, da je kultura može shvatiti i u formi kulturnog kapitala, koju ću pokušati da objasnim. Međutim, ima jedna dopuna ili najmanje jedna dopuna koju bih htela da ovde i večeras učinim, a to je da kod Bourdieu postoji praktično samo klasna stratifikacije, dakle, postoji samo vrednovanje po vertikalnoj dimenziji društvenog raslojavanja, a nema govora o nacionalnom kulturnom kapitalu. I, dakle, ja bih rekla da, pogotovo u društvima kao što je naše, i pokušat ću da obrazložim zašto, postoje zapravo dve paralelne, ponekad sukobljene, a ponekad preklapajuće lestvice vrednovanja kulturnih produkata, praksi i diskursa, da je jedna ova Bourdieuovska klasna, a da je druga nacionalna. I da u njihovom tom preplitanju na različite načine, ponekad i sukobljavanju, leži makar jedno od objašnjenja zašto je diskurs kulture tako sveprisutan u našem društvu, jer kud god se okrenemo ima nekog govora o kulturi, nešto se pokušava obaviti u javnom prostoru s pomoć diskursa kulture. I, dakle, ja bih rekla da može nas to začuditi kad ovako trezveno pomislimo zašto toliko kulture. S druge strane, ako ste oni od vas koji se profesionalno bave kulturnim sektorom, kulturom u užem smislu reči, odnosno umetničkom produkcijom, stvaralaštvom, možda ćete se zapitati otkud kulture ima mnogo kad je zapravo nema dovoljno. Možda to u stvari nije jedno u suprotnosti sa drugim. Dakle, to bi bilo neka moje tačke orijentacije u izlaganju koje će uslediti. Da, ja ću, meni je pred svega jako, ja se zovem Branislav Dimitrijević, ja sam istoričar umetnosti, predajem na Visokoj školi za istoriju, likovnu i primenjenu umetnost, istoriju i likovnu i primenjenu umetnosti, i još tako tu i tamo gde me pozovu. I ovde mi je jako zanimljivo što sam sa veoma uvaženom sociološkinjom Ivanom Spasić imam priliku da, kako da kažem, uđem u ovaj dijalog, jer pre svega zbog toga što sam pre jedno godinu dana pročitao ovu fantastičnu knjigu koju Ivana napisao, koja zove Kultura na delu u Fabrici knjige, gde sam se sa 90% stvari složio, a sa 10% nikako nisam mogao, jer sam doživeo to kao direktni napad na mene i na sve ono što u kulturi zastupam. Pa će to biti isto jedna od stvari koju bih volao da kažem. Ali zapravo ono šta bi bila okosnica onoga o čemu bih govorio bi bilo zapravo neka vrsta promišljanja kako prevazići
dva koncepta kulture i dva koncepta kritike kulture koje posjedujemo. Ta dva koncepta kulture su, govorimo o ideologiji i prvom i drugom slučaju, znači ili takozvana nacionalna kultura koja je zapravo gde se kultura definiše kao deo nacionalnog kulturnog identiteta, znači kultura kao deo identiteta, kao identitarna kategorija, to je jedan koncept, a drugi je koncept kulture u kojoj se kulturi govori kao privrednom resursu. Znači, jedno je taj konzervativni, recimo, koncept kulture, a drugi je takozvani liberalni koncept kulture. Ja mislim da nijedan i drugi koncept kulture su upravo koncepti koji nužno moraju da se prevaziću. Međutim, kako ih prevazići, kojim formama ih prevazići, to dolazimo u taj drugi problem, a to je da je, i tu se vezujem za jedan esej francuskog teoretičara Bruna Latoura, koji se zove Da li je kritika isparila ili da li je kritici nestala snaga, nestala moć, u kojoj Latour kaže pa imamo dva zapravo vrste kritike. Jedna je ta vrsta kritike u kojoj mi zapravo sve prepoznajemo kao nekakav akt naivnog subjekta koji nešto želi, u nešto veruje i onda zapravo, kako da kažem, ulazi u nekakve kulturne odnose, ili drugi koncept kritike u kojoj mi sve prepoznajemo zapravo kao nešto što je unapred definisano određenim strukturama i određenom ideologijom, određenim političkim odnosima. Znači, nazovimo ovu prvi koncept kulture koncept naivnosti, a ovaj drugi koncept kritike kulture, konceptom zavere, u kojoj mi stalno pronalazimo i, kako da kažemo, novu i novu zaveru i ja mislim da zapravo jedan i drugi koncept na neki način onemogućavaju da tome priđemo. Tako da, eto, to su prilike te dve stvari o koje bi govorio. Hvala puno i dobroveče svima i sa moje strane. Ispred programa Kreativno mentorstvo. Zašto baš Kreativno mentorstvo sa Kulturnim centrom Grad organizuje ovu temu u ovom trenutku? Dva su verovatno objašnjenja. Jedno je zato što sam program Kreativno mentorstvo okuplja neke mlade, aktivne, talentovane stručnjake u oblasti kulture, dakle one koji se bave kulturom u užem smislu te reči, onim koji proizvode neke kulturne sadržaje, koji ih zagovaraju u društvu i tako dalje, i mentore koji dolaze iz različitih disciplina i što pored tog mentorskog odnosa koji se kroz program razvija, u stvari imamo čitavu seriju obrazovnog programa svakog meseca od kojih mnogi obuhvataju neke prilično specifične i tako reći korisne veštine za one koji su delatnici u kulturi, ali za neke od njih nam je jako važno da u stvari postavljamo neka šira društvena pitanja koja se ne tiču samo toga kako, ne znam, upravljati projektima, kako producirati neko delo, neku predstavu i tako dalje, nego pitati se u stvari šta kultura znači u današnjem društvu, u današnjem kontekstu, u kakvoj je vezi sa ostatkom društva, koliko je politična, a koliko želi da se samo isključi, koliko se gnuša društva i politike, a kako bi moglo drugačije. Tako da to jesu sve teme o kojima u stvari smo hteli da pričamo sa nekim ko se ne bavi nužno proizvodnjom kulturnog sadržaja, što jesu i Ivana Spasić i Branko Dimitrijević. U stvari kao neku vrstu osvetljavanja kroz njihove disciplinarne i teorijske pozicije, nekih možda stvari koje nam često ostanu neopažene kao delatnicima u kulturi. To je bila neki prvi razlog, a drugi je taj da u stvari pokrenemo neku malo širu diskusiju, jer bismo voljeli da ovo večeras ne bude dijalog između Ivane i Branka, koliko god će taj dijalog biti zanimljivo slušati, nego da u stvari bude rasprava u kojoj ćete se i vi aktivno uključivati, gde ćete u ovom prvom delu, kada oni budu iznosili svoje teze, to kao aktivno slušati, ali da, imati svoja pitanja, imati svoje perspektive, slagati se, ne slagati se nečim što je rečeno ovde, ali eto, svakako uzeti aktivno učešće. Dobrodošli. Mala stvar, mislim da je pisalo i u najavi, zamislili smo tako da u stvari svako od njih ima svoj kritički pogled i predavanje od po 15-20 minuta, nakon čega ćemo onda imati diskusiju. Dobro, hvala na ponovnoj reči i molim Višnju da me slobodno prekine ako
pređem predviđeno vreme, zato što stvarno ne moram reći sve ovo što ovde piše, što su više neke moje beleške, jer kultura jeste jedno neiscrpna tema o kojoj hteli ne hteli i mi, tako, ljudi kao što su Branko i ja, dobro, sociolozi mogu da preskoče ponekad kulturu, ali ja nisam od tih sociologa koji misle da je to moguće i koji misle da je moguće govoriti o društvu, a ne pitati se šta je kultura u njemu i iako se time pokušavam da se bavim jako dugo, ni ja ne znam šta je kultura i u jednom tekstu koji vam je Višnja ili distribuirali ili će, sam imala upravo zadatak da kao enciklopedijsku odrednicu obradim pojam kulture i na tome sam mesecima radila i pročitala sam ne znam koliko knjiga i drugih enciklopedijskih odrednica koje su uvek bi ostavile, trag koji bi ostavile bi bilo da je to nemoguće definisati ili u najboljem slučaju da kultura ima najmanje 3 nivoa značenja i još mnogih među nivoa i aspekata i da je to jedna reč koja je jako, reč koja označava neku realnost, ali i označavanje i praksa označavanja je deo samog fenomena i onda još kad dođemo mi kao analitičari koji pokušavaju da to objektivno sagledaju, zapletemo se, kao što ću bez sumnje i ja raditi. Dakle, prvo ću braniti tezu da ne znamo o čemu govorimo kad govorimo o kulturi, onda ću nastaviti da govorimo o kulturi kao da znam šta je to. Dakle, to je prosto, ja nisam do sada našla rešenje za to, možda ću ga večeras od mojih sagovornika nekako neki put nazreti. U svakom slučaju, dakle, mislim da se oko toga možemo složiti da kultura ima više značenja, čak i ako se ne složite sa mnom da zapravo ne znamo kad kažemo, pogotovo u nekom manje više svakodnevnom ili medijskom govoru kultura, gde je kultura, da li je kultura ugrožena, šta je sa kulturom u savremenom društvu, da li naši političari vode računa o kulturi, ne znamo tačno na šta mislim, ali svejedno, dakle, iako se ne složite u tom delu, verujem da ćemo se složiti da ima ovo značenje koje je Branko malo pre pomenuo, na koje se naslanja, on je to nazvao konzervativnim, ali iza toga stoji jedno temeljno značenje kulture kao kolektivnog poseda neke ljudske zajednice, najčešće određene etnički ili nacionalno, dakle skup vrednosti, običaja, tradicija, rituala koji dele članovi zajednice i koji obeležavaju tu zajednicu kao posebnu i različitu od drugih. To je nacionalno ili tehnički rečeno antropološko značenje pojma kulture. Postoji ono drugo humanističko gde bi spadala kulturna produkcija u užem smislu reči, odnosno proizvodnja nekih dela, nekih stvaralačkih rezultata koji se prepoznaju kao umetnička dela. Dakle, to je humanističko značenje kulture, može biti u humanističkom, ovom drugom smislu, kultura može biti bolja ili gora, neka umetnost je bolja, neka lošije, ili možda će Branko o tome govoriti, ili kako o tome govoriti danas, ali u ovom antropološkom značenju zabranjeno nam je još praktično od nastanka antropologije kakvo je danas znamo, dakle, bar poslednjih 100 godina, ne smemo da govorimo o vrednim i manje vrednim kulturama kao kolektivnim posedima. Dakle, postoje različite kulture i one su, obično se kaže, bogatstvo čovečanstva i njih treba čuvati, štititi. Po analogiji sa biodiverzitetom čuvamo i kulturni diverzitet, to je čest moment i globalne, a i nacionalnih kulturnih politika, uključujući i onu u našoj zemlji. Dakle, to jeste jedna važna razlika. Ovaj humanistički smisao je nekako malo skloniji vrednovanju i neko bi rekao da možda nužno podrazumeva vrednovanje, a ovaj prvi ne. Postoji neki najkolokvijalniji smisao, a to je kad kažemo neko ko nas je zgazio u autobusu ili se progurao da je nekulturan čovek. Dakle, sad je to opet neka sasvim prizemna možda, ali s druge strane svakodnevno najprisutnija kultura ili njeno odsustvo u nekom smislu kultivisanog ponašanja, lepih manira, lepog vaspitanja, dakle nekog uvažavanja drugog i ispoliranosti, dakle udaljavanja našeg ponašanja, našeg odnosa prema okolini od neke vulgarnosti, nekog primitivizma, neke prostote i što su sve kontrapojmovi, ali mislim da se i ovo treće nekako značenje uvlači i u opštu konfuziju i naravno i to treće je vrednujuće, još više vrednujuće nego ovo drugo humanističko i to sve zajedno čini jedan konglomerat koji nam čak ni ne ocrtava polje, nego zapravo samo, ja bih rekla, zamagljuje stvari.
ali nemam ni predlog da napustimo pojam kulture potpuno, pošto on očigledno postoji u društvu i važan je za društvo, uključujući i naše, za članove društva, za aktere, za institucije, tako da je jedan deo priče o kulturi je i šta se u kom društvu naziva kulturom i koje polemike se oko nje vode i oko toga šta je kultura, a šta eventualno nije kultura, a i oko toga ko je vlastan da odredi šta je kultura, onda unutar toga, ako se dogovorimo, što nikad neće biti slučaj, da znamo šta jeste, koja je kultura bolja, odnosno koja dela su vrednija, a koja ne. Dakle, to je sve jedna vrsta sociološkog podatka. Tako da ne možemo ignorisati termin kulture, ali, evo, zaključujem, ja ne mislim da znamo o čemu govorimo. Jedan od načina da se istraživački iz toga donekle izađe, dakle da ostavimo po strani, ako smo sociolozi i želimo da istražujemo kulturu u nekom društvu, a nismo u stanju da se izborimo s time šta je kultura, možemo posegnuti za delom Pjera Bordija, koga sam pomenula i koga, verujem, mnogi od vas već poznaju, koji je, možda ne prvi, ali jeste onako najsnažnije se zalagao za posmatranje kulture kao resursa, dakle kao jednog društvenog oskudnog dobra. Hoćete da sačekam ili u redu? Nisam znala da prolaze ovu. Eto, kako nas to nekulturno ometa od kulture. Dakle, za Bourdieu kulturu posmatra pre svega kroz kategoriju kulturnog kapitala, dakle, nečega što bi svi želeli da imaju, ali ga u društvu nema za sve podjednako, slično kao i drugi temeljni polazište za pojam kapitala je naravno novčan, finansijski kapital. Ovo je sada jedna vrsta oksimorona, jedna vrsta iznenađujućeg spoja, ako smo navikli na humanističko značenje kulture kao nečega plemenitog, lepog, dobrog, onda nas iznenađuje da neko spaja kapital i kulturu. Bourdieu kaže da u tome i jeste upravo u tom očuđavanju jeste istraživački potencijal pojma kulturnog kapitala, zato što nas upućuje na to kako kulturni kapital, kao vrsta kapitala, služi tome da pojedinci i grupe, porodice, društveni slojevi očuvaju ili unaprede svoj društveni položaj, da neke druge isključe iz nekih cenjenih društvenih položaja i životnih šansi i pozicija moći. Dakle, kulturni kapital je nešto čega nema u društvu neograničeno i nešto što nije jednako raspoređeno. Dakle, prosto, distribuirano je nejednako. I kulturni kapital je za Bourdieu bio, osim finansijskog, ekonomskog, druga najvažnija dimenzija koja određuje uopšte položaj pojedinaca ili grupa u ukupnoj društvenoj strukturi. Konkretno, odnos između ekonomskog i kulturnog je određivao u pomalo danas starinskom jeziku pripadnost jednoj od dve frakcije dominantne klase, od kojih je jedna, ona gde preteže ekonomski kapital je klasa buržoazije, krupne buržoazije, industrijalaca, bankara i tako dalje, a ova kulturna frakcija su intelektualci. Pa me često zabavljalo čitajući Bourdieu'a da vidim da bi trebalo ja da se osjećam kao pripadnica više klase, jer su u njegovim knjigama profesori univerziteta nesumnjivo pripadnici dominantne klase. Dakle, postoji kulturni kapital, kada se kultura posmatra kao kulturni kapital, onda ona određuje, bitno određuje i koristi se kao sredstvo za zauzimanje ili unapređivanje položaja po vertikalnoj hijerarhiji. Dakle, kultura koja sada postaje jedna vrsta resursa stratifikacije. I sada ova drugi moment koji sam najavila, šta nedostaje, drastična praznina u Bourdieuovoj koncepciji, mnogih ima, ali sad mislim na jednu, to je taj aspekt nacionalnog konteksta. Naime, Bourdieu je nekako potpuno ili naivno ili svesno naivno, svejedno, efekat je isti, govorio o francuskom društvu svoga vremena i njega je najviše istraživao.
i govorio je o značaju kulturnog kapitala zapravo za Francusku 60-ih, 70-ih, 80-ih godina, dakle za društvenu stratifikaciju francuskog tadašnjeg konteksta. Nije postavljao pitanje kako kulturni kapital funkcioniše i da li uopšte funkcioniše, da li je smislen kao pojam u drugim društvima. Ili u francuskom društvu 50 ili 100 godina ranije ili 50 godina kasnije, kao i u društvima koje su po mnogim svojim karakteristikama različite od francuskog. To su radili drugi sociolozi sve od kad su se Bourdieuove važne knjige pojavile. Neki su više na njegovoj strani, da kažem, neki ga više kritikuju, ali ono što je isplivalo da nedostaje jeste taj moment prvo uvođenja značenja nacionalne kulture kao druge važne dimenzije kulture, osim ove vertikalno stratifikacijske, i drugo, uzimanje u obzir pozicije datog društva u nekom globalnom rasporedu, nekoj raspodeli političke, ekonomske, simboličke moći, koji, pogotovo sa uznapredovalom globalizacijom u odnosu na te 70. od kada knjiga, najpoznatija Bourdieuova knjiga Distinkcija potiče, nesumnjivo je važniji, dakle, globalizacija kao opšti okvir je nesumnjivo nezaobilazan danas. Tada se možda moglo zamišljati da to nije bitno. Dakle, ako sve to posmatramo iz tačke, iz motrišta Srbije, jasno je odmah da postaje jako važno da je Srbija prvo mala zemlja, da je siromašna zemlja, da je zemlja koja je od uvek manje više mala, čak i kad je bila deo malo veće, ni ta veća nije bila nešto jako velika i važna, i da je kako to mi, ne kažem mi Srbi, dakle, kako se to u srpskim autonarativima voli reći, između istoka i zapada, dakle, postoji taj trajno pitanje identitetskog smeštanja u nekim geopolitičkim i geosimboličkim opet strukturama i postoji jedno osjećanje bivanja na rubu nekog centra razvijenog zapada, dakle čak nije slučaj kolonije, Srbija ne može sebe da doživi kao koloniju u pravom smislu reči, pa da ima neki otpor prema kolonizatoru, da izmišlja i izumeva neku svoju kulturu ni od čega, odnosno od nekih predkolonijalnih tradicija, a nije sasvim ni taj zapad kojem stremi, a onda postoje naravno i višedecenijski ili viševekovni otpori, da kažem, po zapadnjačenju, sa nekim alternativama različitim, nikad dovoljno razvijenim. Dakle, postoji i taj moment koji onda, čini mi se, i to bi sad bilo to neka treća i za dalju diskusiju, verovatno najvažnija celina, da kažem, ja bih rekla da ovo preplitanje i ponekad sudaranje, ponekad saradnja između ove vertikalne, klasne dimenzije, kulture kao pomagala u stratifikaciji, gde razlikujemo neke fine gore, koji se razumeju u legitimnu kulturu, i neke tamo proste dole, i ove druge važne dimenzije nacionalne, gde kultura može biti manje ili više nacionalna, ili može biti nacionalna u više zapadnom, sve pod zamišljajte navodnike, ili više u nekom istočnom smislu, da to stvara ta plodno tlo za strašnu, nesrazmernu važnost diskursa kulture u našem društvu. Istovremeno nemogućnost da ikad stignemo i do čega, jer se neprestano vrtimo po različitim nivoima tog diskursa i posežemo za različitim referencama, vodeći neke bitke individualne i grupne, koje zapravo nisu se dogovorile o terminima o kojima govorim. Dakle, osim za društva poput našeg su važni neki dodatni pojmovi koje su drugi autori predložili. Ja ću samo pomenuti jedan koji se zove, pojam glasi nacionalni kulturni kapital, koji je predložio australijski teoretičar, sociolog, antropolog Ghassan Hadž, koji govori o australijskom društvu gde postoji neka grupa koja je, kao neki, doživljava sebe kao Australijance, ali koja se osjeća neprepoznata u multikulturnim politikama, dakle oni nisu ni crni, ni starosedeoci, ni imigranti ove ili one vrste, a smatraju da nekako ipak Australija pripada njima. Dakle, oni sebe vide kao nosioce
najveće količine nacionalnog kulturnog kapitala i osjećaju se prikraćeni, što nije uvek jasno u nacionalnim politikama, bilo i migracionim ili kulturnim, što oni nisu najviše pitani. Dakle, oni žele da budu multikulturni, ali da oni kažu da može doći još 1000 Kineza ili 10.000 Libanaca, ovaj Hadži je poreklom Libanac, i jako su zanimljive, stvarno, njegova knjiga se zove White Fantasies, no, reći ću, ako nekog bude zanimalo posle, setit ću se tačnog naslova. Dakle, on ima jako zanimljive priče o ovim libanskim hrišćanima u Australiji, koji u prvi plan ističu svoje hrišćanstvo, a beli Australijanci ih vide kao neke crmpuraste, sumnjive doseljenike sa Bliskog istoka, koji su samim tim što su crmpurasti i što su s Bliskog istoka sumnjivi. I onda sad ti libanski hrišćani postaju antimuslimanski izrazito orijentisani, a Australijanci koji imaju, pravi Australijanci, visok nacionalni kulturni kapital, kaže, evo vidiš ove primitivce što su nam došli sa Bliskog istoka, oni nisu tako multikulturni kao mi i mrze muslimane, mi ne mrzimo muslimane. Dakle, takve stvari meni počinju da, kad čitam novine, gledam šta se dešava u Srbiji, to bi mi bilo zanimljivo pitanje, dakle, da li ovde možemo govoriti o nekim grupama koje za sebi pripisuju veći nacionalni kulturni kapital. I samo još jedna ideja potiče od nemačkog autora Heinza Mayera, ali ne bi se moglo reći baš da je on izmislio, i tiče se istorije ukusa. Dakle, on kaže, nije dovoljno da kao Bourdieu posmatramo samo taj vertikalni hijerarhijski aspekt, odnosno vrednost rafinmana kao neki kriterijum procene kulturnih dobara, nego u evropskoj tradiciji postoji i vrednost autentičnosti, koja se onda može direktno povezati sa ovim nacionalnim u kulturi. Dakle, da možemo da diskutujemo o tome da li nam onda to pomaže u krštanje rafinemana i autentičnosti u našem kontekstu, kakve efekte stvara. Tako da bih tu stala. Dobro, ja sad da i pokušavam malo da se i nadovežem, a i s druge strane da kako da krenemo opet krenem iz početka. Ja sad pretpostavljam da, kako da počnem od ovoga celog tog pitanja ko smo mi koji sedimo ovde, moja pretpostavka, vi me ispravite, je da smo svi mi ovde pre svega tu zato što smo na neki način ili kao proizvođači ili kao menadžeri ili kao studenti vezani za kulturu i za pojam kulture. I jedna još malo problematičnija tvrdnja koju bi mogla da iznesem je da smo najverovatnije najveća većina ovde pripadnici srednje klase. I da po svemu ovome što možemo čuti, a recimo po ovoj Bourdieuevskoj liniji, mi bi trebali svi da se osjećamo kao neka vrsta elite. I sad kad bi ja vas pitao da li se osjećate kao elita, ja sumnjam da bi kako da kažem, veoma mali broj vas bi vjerojatno potvrdno odgovorilo na pitanje da, osjećam se kao elita, ja sam elita. Što će reći da tu već u startu imamo jedan debeo problem. Taj debeo problem je zasnovan pre svega na jednoj temporalnoj i jednoj prostornoj činjenici. Temporalna činjenica je ta da mi živimo u epohi kada su određene strukture, određene obećanja i određene društvene imaginacije koje vezujemo za period modernizma, modernizacije, kako to nazvali, nestali i još uvek nisu zamenjeni nekakvim setom vrednosti koji mi možemo u potpunosti da razaberemo. A druga, ta prostorna, da živimo u jednoj vrlo specifičnoj situaciji, kako da kažemo, koju bi nazvali poluperiferijom, ali ja bih rekao sve više i više pravom, periferijom, u kojoj još pritom i osjećamo izvestan kompleks niže vrednosti u odnosu na one prostore koje, kako da kažemo, doživljamo kao prostore proizvodnje kulture. Kao takvi mi smo zapravo, kako da kažemo, još u jednom velikom problemu, zato što smo, verovatno svi mi koji smo time počeli da se bavimo, počeli time se bavimo i zapravo nekakve pretpostavke da je bavljenje kulturom nešto lepo. Da je to, kako da kažemo, neka plemenita stvar
i da je sama kultura već u sebi nosi nekakvu takozvanu pozitivnu vrednost. To ćete uvek čuti, eto, kažem, kad se kaže kulture, ajde sad nešto pozitivno, kažemo, evo sad, politika, to je sve strašno, ali eto, kultura, pa je tu neka prilika da se nešto pozitivno kaže. Onda čim malo počnemo da se bavimo zaista kulturom, natrčimo upravo na ovo o čemu je Ivana govorila, znači, shvatimo da smo u nekom klasnom smislu privilegovani što se opšte bavimo kulturom, shvatamo da je zapravo, kako kažem, bavljenje kulturom neka forma, kako da kažemo, društvenog distingviranja, kako ta reč što se kaže na srpskom, znači, kako da kažem, razlikovanja, jel da, u nekakvom statusnom smislu, i onda polako, kako da kažemo, uđemo u nekakvu formu žestoke kritike, nekakve početne pozicije u kojoj se nalazimo. Znači, imamo tu vrstu, kako da kažem, stalno, jel da, problema. Takođe, imamo problem u tome da li mi danas živimo u vreme u kome nema kulture, u kome je, kako da kažemo, zapravo su svi ti ideali kulture napušteni, jel da, nestali, ili pak živimo u vreme hiperkulturalizacije svega, gde se zapravo ne da nemamo kulture, nego imamo jedan neverovatan višak kulture. To vam je, kako da kažem, Srbija je najbolji primer za to. Znači, i ova je zemlja da istovremeno osjećamo izvrstan, kako da kažemo, nedostatak, ali u stvari nije to tačno. Mi živimo upravo u sredini gde postoji neverovatan višak kulture, gde postoji ozbiljni projekti takozvanih kulturnih industrija, ja bih recimo samo pomenuo televiziju Pink ili recimo Grand Show i takve projekte, jel da, koji su vrlo ozbiljni, kako da kažem, projekte kulturnih industrija koji su iskoristili apsolutno sve ono što su istovremeno nasleđa kulture, znači ti nekakvi atavizmi koje se, kako da kažem, u jednoj zajednici nasleđuju, istovremeno taj business oriented, jel da, kako da kažem, diskurs u kome se kultura vidi kao nekakva forma, resurs, jel da, kao nekakva mogućnost u kojoj se čak može nešto i zaraditi i tako dalje. Znači, ulazimo u jedno vrlo ozbiljno šizofreno polje čim dotaknemo pitanje kulture. Naravno, tu nastaje i još jedan, evo ja sad kao krećem sa tim, kako da kažemo, dijalektičkim suprotstavljanjima, imamo takođe jedan problem koji upravo u pitanju kulture na neki način više vidimo nego bilo gde drugde, i to je moj jedini zapravo problem sa sociološkim teorijama kulture, koje kulturu vide u polju društvenosti, u polju klasnih odnosa i tako dalje, ali, kako da kažem, ne obraćaju dovoljno pažnju na nešto što se zove nesvesno. Evo recimo ovaj voz koji je ovde prošao, koji nas je kao prekinuo, ja sam u tom trenutku, kad je taj voz prolazio, kroz meni je u glavi čitav film počeo da se vrti, zato što je odmah taj zvuk voza kod mene izazvao određena sećanja na nekakva putovanja kad sam bio mlad, na neke filmove koje sam gledao, na nekakve alkohol koji sam pio u tim vozovima i tako dalje, na razne nekakve dogodovštine tih naših putovanja kad smo bili mladi i tako dalje. Znači, odmah radi nešto što nije samo pitanje nekakve moje klasne pripadnosti, jer su, kako da kažem, bar smo mi živeli ili odrastali u uređenju u kome to putovanje vozo bilo relativno, kako da kažem, dostupno velikoj većini ljudi, kao nekakva vrsta iskustva. Ja mislim da je putovanje vozo na veliko iskustvo koje, recimo, sada ljudi skoro da i nemaju. Šta hoću znači da kažem? Hoću da kažem da mi zapravo, kada govorimo o kulturi kao prostoru borbe, prostoru sukobljavanja i tako dalje, to nije samo, kako da kažem, prostor nekakve društvene borbe, to je zapravo i borba sa samim sobom, odnosno sa tom jednim prokletstvom da zapravo ulazite u jedno polje koje smo smatrali na početku krajnje bezbednim, ali zapravo onda shvatate koliko je ono kompleksno i koliko je ono nebezbedno. Sad, kada je kultura u pitanju, ja sam vrlo, kako da kažemo, jasnog stanovišta da prosto
evo možda je, kako da kažem, totalna greška bila što ste me zvali, ja ne volim kulturu, ali jako volim umetnost. I sad će da reći, pa kakav je sad to iskaz, jel da je zapravo postoji neka vrsta, kako da kažem, odnosa, jel da po kojima se često, kao što znate, kultura i umetnost smatraju maltene sinonime, maltene znače jedno te isto. Najbolju definiciju, po mnom mišljenju, ja je stalno ponavljam, pa opraštajte ovi koji ste me već čuli da to govorim, najbolju definiciju po mom mišljenju razlike između umetnosti i kulture je dao jedan američki konceptualni minimal art umetnik negde tamo 60. godine koji je zvao Karl Andre, koji je rekao, pa kultura je ono što drugi rade meni, a umetnost je ono što ja radim drugima. I mislim da u toj šifri zapravo leži ta mogućnost u kome mi zapravo možemo govoriti o tome da je kultura nešto u čemu smo mi ne našom voljom, jel da, nego silom mesta, silom vremena, jel da, na što smo mi upućeni, i da je jedini naša mogućnost otpora prema toj strašnoj formi, kako da kažem, nasilja. Ja mislim da je kultura zapravo neka vrsta nasilja. Znači, toj strašnoj formi nasilja je zapravo umetnost. Znači, umetnost kao mogućnost da vi zapravo, kako da kažem, određenim, ne mora biti čak ni radikalnim, nego, kako da kažem, bilo kakvim individualnim gestom koji, kako da kažem, ulazi ili na neki način stvara neki lom ili neki prelom unutar kulturne rutine, ili onoga što nazivamo, što možemo shvatiti kulturnom rutinom, proizvodi ono što je, kako da kažem, vratno ipak najbolje definisao francuski filozof Jacques Rancière pojmom disenzusa. Znači, disenzus nije samo pozicija nekakve disidentnosti u nekom političkom smislu i tako dalje, nego pozicija koja takođe aktivira određena čula i pokušava da zapravo dela uprkos, kako da kažemo, navici tih čula. I zato umetnost upravo u svojim formama, zato umetnosti forma, nešto što je, kako da kažemo, esencijalno, i forma, vrlo važno, nije isključivo pitanje estetike. Znači, govoriti o umetnosti, govoriti o način, kako da kažem, čisto definisati umetnost kroz nekakve estetske kategorije, da je umetnost pitanje, kako da kažem, estetske kategorije, da je forma pitanje estetske kategorije, nešto što je upravo u umetnosti davno odbačeno pre nekih 100 godina, bar kad je Marcel Duchamp napravio one svoje ready-made-ove i kada je razdvojio zapravo pojam estetskog i pojam umetničkog. Znači, pojam umetničkog je nešto što unutar kulturnog polja izaziva, proizvodi tu vrstu disenzualnosti i omogućava zapravo to da stvaralaštvo, kreativnost, istraživanje u oblasti kulture i tako dalje može biti uvek živo i uvek novo. I mislim da je to ono čime mi zapravo, da ispravim Višnju, ja u ovom trenutku jesam neko ko više se ne bavi neki način kulturnom produkcijom, ali ranije sam se bavio, ja nisam neposredno, jel da, pre svega kao kustos savremene umetnosti, učestvovao u tome i upravo ta motivacija je bila, upravo ta mogućnost da vi zapravo na neki način proizvodite tu vrstu neslaganja, tu vrstu nesporazama i tako dalje. Zašto? Zato što vas kultura tera na sporazume. Iako je kultura polje protivrečnosti, dominantni koncepti kulture, oni koji, kako da kažem, se ritualno ponavljaju, jer su zapravo koncepti kulturne sabornosti. I kultura, upravo ako je gledamo, naročito kroz ta pitanja nacionalnog identiteta i tako dalje, je zapravo jedna forma u kojoj mi sada treba da pristanemo na tu formu nasilja sabornosti, nasilja nečega da zajednički nečemu pripadamo, čak i ako tome ne želimo da pripadamo. Što će reći, umetnici su upravo najčešće ti ljudi koji su vrlo antikulturni i otuda je meni zato umetnost značajnija od kulture. Nego da se samo još vratim na ovo od čega sam zapravo počeo,
a to je te mogućnosti prevazilaženja ta dva koncepta, ta dva dominantna modela, ideološka modela kulture, jedan taj nacionalno-saborni, a drugi taj liberalni koji de facto kulturu vidi kao neku vrstu ekonomske kategorije. Mi ima naravno ta dva modela su samo na izgled suprotstavljeni. Samo na izgled je ovaj prvi nešto o čemu brine recimo država, a ovaj drugi je nešto što je polje nekakvoj slobodnog preduzetništva. Oni zapravo vrlo dobro koreliraju zajedno, zato što u jednom i u drugom zapravo ne postoji kapacitet, nijedno drugo nemaju kapacitet zapravo stvaranja disenzusa, znači stvaranja tako nekog kritičkog odnosa prema svemu. Ali tu naravno dolazimo taj problem šta je onda kritika. I tu je ono gde ja imam zapravo najveći, gde ja bi najviše volao, kako ne kažem, na neki način zapravo o čemu bi najviše volao na neki način da govorim i da razgovaram, je upravo to kako prevazići vulgarnost ta dva dominantna tipa kritike kulture, u kojoj je jedan taj da je zapravo, ne znam, ljudi vole narodnjake zato što su oni takvi prosto ne znaju za bolje, oni su prosto naivni, prosto nikad im ništa drugo nije servirano, pa šta oni znaju i tako dalje. To je jedan tip, jel da? A onaj drugi tip koji će reći ne, sve je to zapravo već unapred uslovljeno nekakvim ekonomskim, klasnim odnosima i iz toga svega nema izlaza. Jer jedan drugi koncept kulture zapravo vide kulturu kao zatvoren sistem iz koga na neki način nema izlaza i koji se perpetuira i time ritualizuje. O tome recimo piše Latour u tom svom eseju, da li je kritika izduvana ili već kako bi se to prevelo, gde on zapravo na neki način pokušava da prevaziđe upravo takvu vrstu dualizma mogućnošću da je zapravo svaka stvar koja se dogodi je za nas na neki način vredna pažnje i ona je taj prostor gde će možda nešto nastati i jedino kroz kulturu tako nešto u vreme instrumentalnog razuma uopšte imamo. O čemu govorim? Govorim o tome da je akt, recimo, umetničkog nekakvog rada, nije akt koji unapred zna šta je, pa onda dela. Znači, nije akt u kome vi, a to je ono što vas trenutno sistem tera, da unapred iskažete šta je mission, šta je objective, šta je aim, znači ta vrsta takozvane fondacijske kulture, jel da, koja vas tera da unapred izgovorite šta je, recimo, namera određenog umetničkog projekta. I vi sada unapred, pre nego što znate, pre nego što ste ušli u proces, pre nego što zapravo, kako da kažem, ste sučelili vaš disenzus i počeli da proizvedite tu neku vrstu nesporazuma, vi unapred ste zapravo rekli da nesporazuma nema zato što se vi sami znate od samoga početka šta je to što vi radite. I to je zapravo trenutno jedan od tih dominantnih ideoloških obrazaca. Politika umetnosti, ako tako nešto postoji, nije u tome što ćete vi kroz umetnost iskazivati određen politički stav koji recimo znate unapred. Pa znam, ja sad zastupam određene političke stavove i sada smišljam kako ću da napravim umetnički projekat, kako bi taj politički stav iskazao. Ne, politika umetnosti je upravo suprotno toga. Ona je nešto što u tom samom hodu još uvek ne zna šta je tačno destinacija toga i nosi sa sobom izvesnu dozu rizika, ali jedino kroz tu dozu rizika zapravo je taj disenzus i ta vrsta nesporazuma moguće. Jer bez toga, naravno, imamo jednu zapravo potpuno uniformisani koncept kulture koji odgovara i toj
nacionalno-konzervativnoj ideologiji i ovoj liberalno-tržišnoj ideologiji koja zapravo, kako da kažemo, tvrdi da je kultura isključivo pitanje nekakvog ekonomskog resursa. Dobro, ajde, evo ja bi sad, tu mislim da je trenutak da sad ne započinjem još jednu temu. Hvala. Da, meni se čini da ima prostora i za replike jedno drugom, jer mislim da je bilo nekih stavova koji su izneti, a koji jesu i tekako, da, ili direktno suprotni, ili na njima može i dalje da se polemiše, a i meni su mnoge sad stvari u glavi. I možda sad kad pričamo o tom potencijalu, jedino umetnosti da proizvede kritiku ili jedino umetnosti da destabilizuje, jedno pitanje sad za Ivanu, za refleksiju, negde završavate knjigu Kultura na delu, tom nekom slikom srpskog društva u kome svi pričamo o kulturi, niko ne definiše šta je kultura, jako je rastegljiv teren, a u stvari jedino što je vidljivo u svim tim nalazima je ta jedna kultura konsenzusa, i to čak ne kultura eksplicitnog konsenzusa, da smo mi seli i složili se zaista oko toga šta mislimo, dakle, ne u kulturi, nego o bilo kom segmentu našeg društva, nego ta jedna vrsta skrivenog, pa eto, ajde samo da se slažemo i da budemo naši i da budemo svi tu i da se čuvamo i tako dalje, koji je i apolitičan i letargičan i tako dalje. Znači, to je neki još jedan aspekt koji bih voljela da možda stavimo u diskusiju. A meni se, Branko, čini tako kao da je ovo što si iznao još jedna od tih tako prilično arogantnih umetničkih pozicija, u kojoj ja se recimo kao neko ko proizvodi kulturne sadržaje i tekako ne osjećam da je kultura prostor za ponavljanje rituala, dakle ona to može da bude na isti način na koji mislim da umetnost to može da bude, i možda je pitanje kada je i umetnost postala toliko ritualizovana da nema više tu nekako potku za destabilizaciju. Apsolutno, ali ta neka perspektiva u kojoj je umetnik jedini mogući subjekt koji sada objektifikuje sve druge kroz svoje delovanje, jer je on jedini koji stvara, destabilizuje i tako dalje, je meni i tekako problematična. I mislim da pogotovo kada se tako prigrli kao neki umetnički identitet sam po sebi, je, da, prilično kobna i za umetnost i za onda kulturu u kojoj ti umetnici deluju i tako dalje. Tako da, eto, možda samo još i sa tom. Ja bih se sada sve složila s vama i napala Branka, onda bi to izgledalo kao da ga zajedno napadamo, ako se njemu to sviđa, onda možemo, tako da nastavim. Onda... Zašto smo mi ovde? Zato što sam i ja, ne bih ja tako lepo to rekla, kao što je Višnja rekla, ali ja sam se pitala zašto umetnost, s jedne strane zašto bi umetnost bila u disenzus i zašto bi samo umetnost bila disenzus, dakle s obe strane posmatrano. I uopšte, ja sad možda ne volim kulturu, ali brate ne volim ni umetnost, možda bih voljela tu tvoju umetnost, ali me nisi ubedio da umetnost je to što otvara. To bi u stvari bilo obećanje disenzusa, da nisi tu frazu upotrebio, ali da li si možda to hteo da kažeš, nisi valjda hteo da kažeš da je umetnost nešto što ostvaruje disenzus samo po sebi, nego otvara pukotinu, nešto, razbija. Ne znam zašto bi kultura bila konsenzus, a umetnost disenzus, ali možemo tako da kažemo, samo što je onda to tvoja arbitrarna ili neke tvoje male grupe, tvoj poddiskurs u okviru diskursa kulture s kojim mi ostali ne možemo da se složimo ili ne moramo. Čak i da je tako, moram reći da ne delim to je ljubav prema umetnosti, izvinjavam se svim umetnicima u publici i šire. S druge strane, malo se osjećam pogođena, zašto samo umetnost, pogotovo što si jako lepo izneo nešto kada fondacije traže projekt, dakle, rekao si nešto što smo kolega još manje umetnički nego ja, kolega koji je politički filozof, mi frustrirani terorom projektnog razmišljanja, smo napisali jedan kratki tekst koji nam je jako drag, koji se zove Prilog kritici projektne forme, u kojoj smo branili pravo nauke i teorije da se ne uguravaju
u koncept projekta, gde moraš unapred znati gde ćeš stići, jer onda čemu istraživanje? Ako ne možeš slobodno da razmišljaš, pa da posle 6 meseci shvatiš da te taj pravac ne vodi nikuda, onda nema smisla baviti se teorijom, ni društvenom, ni političkom, ni nekom drugom. Dakle, mi smo prosto mislili, dakle, ako prevedem tu našu revoltiranost koja se kroz taj tekst iskazala i koja je inspirisala taj tekst na tvoje termine, mogla bih pitati nije li i nauka ili teorija isto obećanje disenzusa, ako je pravo. Dakle, ja mogu da kažem, teorija je ta koja donosi jedina disenzus, a ne umetnost. I sada ćemo mi tako da stojimo svaki, je li to u redu, onda budemo svaki na svojoj poziciji, ti imaš svoju definiciju, ja imam svoju, onda dobro. I još onda, ako ovo što je Višnja pomenula iz moje knjige, ja sam stvarno i dalje frustrirana snagom konsenzusa tog mundanog, običnog, prizemnog, življenog konsenzusa u kojem kao da imamo sve više straha i više nego u vreme kad sam ja završavala svoju knjigu, da bilo čemu iskoračimo kao pojedinci ili grupe ili zajednice ili društva koja se ni oko čega se ne okupljamo, niti sami kao pojedinci, kao da je strašno iz te jednog koloseka minimalno iskoračiti u najbezazlenijim praksama. Opet ne vidim što bi umetnost tome pomogla i zašto bi umetnost i tek nam se onda crno piše ako su umetnici jedini ti koji mogu otvoriti disenzus u tom opštem našem slaganju, sedimo, jedemo, pijemo i super nam je i ništa, nećemo da znamo za politiku. I onda sada čekamo umetnike koji će se možda pojaviti, možda će nam nešto reći, možda neće, možda će otvarati disenzus samo za sebe, a ne za nas ostale koji baš to ne možemo da pratimo. Dobro, ja sam naravno i očekivao ovo, znači malo na kraju ovo zadnje što se rekla si karikirala malo, to je zaista bilo malo karikaturalno, tako da moram ja sam malo se brecnem na ovo, to nije figura umetnika nekoga koga mi čekamo, jel da? Umetnost je praksa i to praksa mišljenja. Postoji nešto specifično, postoji nešto specifično što se zove umetničko mišljenje. I umetničko mišljenje je jedna forma nedisciplinovanog mišljenja. I tome je jedina razlika između umetnosti i ostalih društvenih formi, uključujući i nauke. Zato što umetnost omogućava jedini izlaz da imamo nedisciplinovano mišljenje, a to nedisciplinovano mišljenje je zapravo, kako kažem, izvesna borba protiv metoda. To je ono, jel tako, Paul Feyerabend, jel? Koji je, pa dobro, ja ne kažem, ne, zaista ne mislim da je ovo veličanje umetnika, ovo je veličanje umetnosti. Znači, umetnosti kao kategorije koja, kako da kažem, ne mora isključivo bude datost izraza subjekta. To je isto jedno pogrešno razumevanje umetnosti. Zato što se kod nas umetnost, ne kod nas, mislim ovo ti Ivana, razumeš umetnost kao izraz. Znači, postoji neki umetnik koji onda se izražava prema nama. Umetnost je, naravno da je, kako da kažem, jedna od najdominantnijih umetničkih tradicija i ekspresivna, znači da je umetnost izraz, ali umetnost je takođe nekakva forma konstrukcije, način na koje što je, ili istraživanja ako hoćeš, znači umetnost je istraživanje i često se upravo kroz umetničke radove mnogo više prepozna proces istraživanja, a ne nekakav fantazirani proces kreativnosti gde neki umetni genije nešto stvara ex nihilo i tako dalje. Znači, govorimo sad ovde u jednom nesporazumu između tebe i mene oko samog koncepta umetnosti. Ja govorim, kakve veze to ima sa naukom? Pa ima veze sa naukom upravo u onom smislu u kome da bi se nešto dogodilo, mora se izaći iz disciplinarne forme. I nauka nas najviše uči da tek izlazak iz disciplinarne forme stvara određene nove propozicije. Evo recimo Kopernik. Šta je bio Kopernik? Bio je sveštenik. Taj sveštenik Kopernik je, kako da kažem, otkrio heliocentrizam, odnosno rekao nam je ne okreće se, jel da, sunce oko nas, nego se mi okrećemo oko sunca. Ali da bi on to uradio,
On je morao u potpunosti da napusti metod njegovog vremena. Znači, on je morao u potpunosti da izađe van ikakve logike, van ikakve disciplinarnosti njegova vremena da bi to otkrio. Ne govorim o tome na način kako ti govoriš u smislu subjektivizacije, gde se sad pojavljuje nama ovde sad neki umetnik i nešto nama sad otkriva. Mislim, daleko od toga. Govorim zaista o umetnosti kao i u jednoj formi specifičnog mišljenja, koje nije isto kao i takozvano naučno mišljenje, upravo zato što svoj metod, i to da sad možda i veze sa Feyerabendom, svoj metod stvara u samom procesu. I to je jedna stvar koja je toliko drugačija od svih ovih drugih formi disciplinarnog mišljenja, da ona zato ima kapacitet jedina za tako nečim. Da li će taj kapacitet biti iskorišćen ili neće, to je drugo pitanje. Da li je taj kapacitet već upropašten apsolutnom kulturalizacijom umetnosti? Znači, mi imamo sad taj slučaj, znači, umetnost je ritualizovana, kulturalizam, govorimo upravo o savremene umetnosti, jer u vreme kad sam ja počeo da bavim savremenu umetnost, možda nešto bila neka stvar drugačija. Danas je savremena umetnost još jedan od rituala kulturnih industrija. Znači, mi imamo taj proces, jel da, takođe. Tako da, eto, to su otprilike neke... Mene samo zanima, zato što moram da igram đavoljeg advokata ovde. Prvo me zanima gde je to umetnost, mislim, gde je otelotvoljena ako nije u nekim subjektima, znači gde je taj proces, gde je to mišljenje. A drugo, meni se čini da na isti način na koji je nauka kanonizovana i disciplinarizovana i tako dalje, da je umetnost i tekako disciplinarizovana i kanonizovana kroz umetničke akademije, kroz umetničke forme, koje da, mogu da se to kao prenebregnu, mogu da se prespojavaju, može da se izlazi izvan tih okvira i onda da, oni umetnici koji nude taj izlazak mogu da nude i tu vrstu neku destabilizacije, na isti način na koji je naučno mišljenje koje izlazi izvan nekih možda okvira ili pravi nova neka prespojavanja može to da uradi, ali mi se čini kao da nije, kao da umetnost i ono što su trenutno neke institucije umetnosti i polje umetnosti i tekako nam ne nudi neku takvu svetlu sliku, da ona opet može da bude neko obećanje koje je izvan tog sistema, ali ne sam sistem i sami akteri koji danas operišu. Opet, znači, vraćam, ja ne govorim o akterima i o institucijama umetnosti. Govorimo, samo da odgovorim Višnje, govorim o umetnosti kao formi mišljenja i govorim kao umetnosti kao formi gde najbolje možemo da otkrijemo šta je to dijalektika. Jer ovo što ti govoriš, akademija. Akademija je, kako da kažemo, svaka umetnost je u jednoj fazi akademizovana i onda je ta akademizacija napuštena. Kao što je umetnost u jednoj fazi umetnost je vezana za određenu akademsku formu i onda se pojavi neko ko tu akademsku formu razbije unutar te same akademske forme zato što, kako da kažemo, stvori neku vrstu. Evo, mislim, pošto umetnost je teško govoriti bez primjera i ovim završavam. Edward Manet, vi ste čuli za Edwarda Maneta, jel? Šta radi Edward Manet? Edward Manet je, može se reći, i uglavnom se istoričar umetnosti manje više oko tog sladi, je od tih prvih pravih modernih umetnika i Baudelaire je zapravo, kako da kažemo, tu figuru na neki način kome je propisao, kome upravo vezu Edwarda Maneta. Šta radi Edward Manet? Edward Manet sve vreme sedi u Louvru, kopira stare majstore i onda u tom konstruktu tog slikarstva starih majstora smešta nekakvu potpuno novu situaciju. I znači, unutar nečega što najizgleda kao neka akademska polje, stvara nešto novo. I to je kapacitet umetnosti. On je krhak, vrlo nestabilan, njega ne možemo do kraja objasniti, ali, kažem, to je ta diferencija specifika. To je diferencija... Misterija, nešto, ono nešto. Na francuskom ima ono nešto. Da. Možemo pitanje? Da. Ok, dobro, tu, pa onda tamo, pa hoće. Možemo možda čak i tipa recimo 2-3 pitanja, pa onda odgovore, pa ovde. Da, i ne samo pitanje, nego komentare. Ja bih samo komentarisala. Nisam Dimitrijevića tako razumela. Kako vi ulazite u te diskusije, čini mi se kao da je tu neki nesporazum.
i borba ko je u stvari sad tu važniji entitet ili ne znam sad kako da ga nazovem. Ja sam razumela da je on postavio to ovako. Umetnik, ne umetnik taj umetnik, naša predstava umetnika, kao što mi se čini da sad diskutujete sa njim o tome, nego umetničko mišljenje ili proces, umetnički proces je jedini, po njegovom, koji može uopšte da dovede u stanje sukoba te dve paralele o kojoj ste govorili i postavljali od početka oboje. Znači, to nije umetnik mistifikovani, to nije umetnik bojem, to nije umetnik to nije akademija, jer u momentu kad se umetnost, kad prestane taj moment umetničkog procesa i ta vrsta mišljenja ne može da se stavi ni u jednu metodologiju, ne pripada ni jednom, ni drugom, ni trećem, to je posebno i mislim to su već ljudi odradili pre nas, ali če se sad malo bunjuje. Evo, ovaj voz je bio fantastičan primer, kako da kažem, shvatanja kulture vas dvoje, mislim, vi nam se predstavljate, jel? Jer za vas je to bio moment asocijacije i nečega, za vas je to bio možda jedan moment nekulture ili, dobro, mogli ste da postavite i kao kulture, znači da sačekamo. To su dva različita procesa mišljenja, ajde da stavimo to kao mišljenje, jel? Ali to ne mora da bude više ni mišljenje. U umetničkom procesu je pitanje da li je to uopšte mišljenje. Mislim da govorimo u momentu kada, to su umetnici već odradili, u momentu kad se umetnički rad ili jedan period umetnički prizna i prihvati, to je već institucionalizovano, to se već uvršćava u kulturu. Znači, umetnik je taj koji to stalno podriva i ide u to neko polje, kako da kažem, nepoznato polje eksperimenta, jel? Da bismo mi uopšte mogli večeras da pričamo i da uopšte razmišljamo šta je kultura. Znači, da uopšte budu te, kako da kažem, neke razlike. Mislim da govorite o različitim dimenzijama. Da, i mislim da je ovo i tekako jedna od tih dominantnih perspektiva koja ima mnoge zagovornike, koja ima to mnoge činjenice iza sebe, ali da je treba sad još malo, da se treba igrati sa njom večeras. Hvala. Da se predstavim, ja sam Bojan Milosavljević, pozorišni reditelj, inače politikologiju nisam završio, ali master studij javnih politika studiram. Ali ono što sam nedavno bila u Zavodu za proučavanje kulturnog razvitka, jedna tribina, Bojan Jovanović, antropologija zla, u stvari. I tu su govorili razni, 10 govornika je bilo, Ratko Božović, razni još neki ljudi. I morao sam da kažem, odnosno na diskurs koji su oni koristili, da je lakše kamili proći kroz iglene uši nego srpskom patrijarhatu razumeti postmoderni diskurs. U smislu da ono što mi živimo jeste patriarhalno jedno društvo, jer da nije, ne bismo imali ove pevce umesto političara da nas vode. Ali šta hoću da kažem? Kad govorimo kultura, prosto, diskurs koji koristimo sad ovde, umetnost i sve to, to je jedan modernistički diskurs koji mislim da je dekonstruisan, ima tome par decenija u stvari, i da postoje kulture ili umetnosti, a umetnost kao nešto što je objektivno, nešto što možda se definiše kao neka definicija, mislim da je to prevaziđeno poststrukturalizmom i nekim teorijama koje su dostupne već duži niz decenija u stvari. Sad da ne ulazim dublje u analizu postmodernog diskursa, mislim da je veliki nedostatak što uopšte u javnom diskursu kulture, pre svega, da ne govorim širem javnom diskursu, smo zarobljenici modernističkog diskursa. I ako se tumači premijerovi govori, vi vidite taj modernistički jedan naboj, terminologiju, ideologiju, koja već šta podrazumeva, da ne ulazim opet dalje. Druga teza koju bih iznao, to je da zasnovana na Wim Wenders ima jednu izjavu kad je rekao da je nama podsvest kolonijalizovana u stvari. Ne da smo kolonijalizovali kao društvo, nego nam je podsvest kolonijalizovana.
To znači isto, vi kad ste studirali istoriju umetnosti, pa vi ste učili zapadnu umetnost, prosto na njoj ste rasli. Niste učili afričku ili japansku ili ne znam neku drugu umetnost, nego zapadnu umetnost, znači da ste već kolonijalizovani u određenom smeru, ideološki instruisani u stvari. Zapravo, hoću da govorim o Louis Althusseru i njegovom podređenju državnog aparata, državnog ideološkog aparata, da kultura spada u državni ideološki aparat. I kad govorimo o kulturi, mi moramo govoriti o ideologiji i o moći zapravo, a nije moć spomenuta kao ključna stvar, to je pitanje moći u društvu. I to što je umetnik neki mesija, zapravo to je jedna projekcija ideološka manipulacije umetnicima i korišćenje određene ideološke strategije. Da ne ulazim dublje sad u tu analizu, to je široko polje koje može se pokrene. Ono što je meni fascinantno u svemu tome, to jeste prosto, mislio sam da će ovaj razgovor imati neki kontekst i problem je što mi ne kontekstualizujemo stvari. U situaciji kad se donosi nacionalna strategija za kulturu, kad se zatvara DKSG, da ne govorimo o tome 10 godina ima upravni odbor, da niko nije pokrenuo neka ključna pitanja o tome šta se nama dešava, već vodimo neke salonske razgovore o nekom prevaziđenom diskursu zapravo, a ne postavljamo ključna pitanja o tome šta se dešava. Nije problem Pink, svi ćemo zapljunuti Pink. Problem je to što naše institucije kulture, u kome mnogi uvaženi profesori rade, proizvode, reprodukuju patriarhalnu kulturu i malograđanski identitet, u stvari. To je mnogo veći problem. Mi smo imali, niko nije progovorio o tome da je Njujorška filharmonija kad je dolazila plaćena 25 ondašnjih miliona dinara, zapravo za koga je došla i tako dalje. Bolje je bilo dovesti Bell Hooks ili Gayatri Spivak ili neke teoretičare koji jako fale u ovom društvu da drže govore koji će biti politički, kulturološki i tako dalje. To ne postavlja se pitanje, ne postavlja se, niko nije problematizovao rad raznih ustanova kulture, šta proizvode, kako se biraju uprave i tako dalje. Evo ja sam sad bavio DKSG-om, izaći u vremenu će izaći on tekst, jedan moj pisao sam u vezi DKSG, ali tema je da on je prebačen, znači Milošević je koncentrisao moć i kulturne centre prebacio na vladu, zapravo, 92. 3. godine i da niko nije to pokrenuo do danas, do 2017. godine kad je krenuo da se gasi, kad je pokrenuo ministarstvo gašenja te ustanove, da pokrenuo pitanje vraćanja tih ustanova, vraćanja na univerzitet koji ima svoju autonomiju. Zapravo, meni je to fascinantno koliko mi spavamo i vodimo salonske razgovore o kulturi, a operativno dopuštamo se sve da dešava. I nisu problem ove društva ti nepismeni, ti sa Pinka. Problem je lažna elita ovde i pseudoelita koja zapravo je ideološki vrlo problematična sa svojim stavovima i uopšte sa odnosom prema uopšte društvu zapravo. Ono čime bih poentirao, što je meni bilo jedno veliko otkriće, to je Novica Milić ima jednu emisiju, snimak emisije Silen, može se naći na YouTube-u da se presluša, u vezi kulture resantimana, zapravo. Govori o Heideggeru, Nietzscheu i kulturi resantimana. I ta kultura resantimana meni je bila veliko otkriće, ta kultura ozlojeđenosti i traženja izgovora da je drugi kriv za ono što se nama dešava u stvari. Tako da imate na YouTube-u, preslušajte o kulturi resantimana, mislim da je tema kulture resantimana jedno veliko pitanje ne samo našeg društva, nego savremene civilizacije koja se zasniva društvo terora i borbe protiv terora, kako to naziva Novica Milić. Ja bih samo kao zaključ rekao da je dobro da kontekstualizamo razgovore i da govorimo o nekim gorućim temama koje su bitne gde možemo da dejstvujemo društveno, a ne da se bavimo teorijom, jer prosto ima dosta kvalitetne literature gde možemo da se informišemo u vezi toga. Hvala. Mogu ja da repliciram? Stvarno ste izuzetno dobro sve to analizirali, ali opet, kako da kažemo, izmanipulisali takođe celu priču. Pre svega, da je ovaj razgovor bio o nekoj drugoj temi, onda bi razgovarali o toj temi, znači ne može se govoriti o svim temama odjednom. Ako vi sad hoćete da počnemo da govorimo o institucijama kulture u Srbiji, ja sam prvi koji će institucijama kulture hteti o tome govorim, odnosno ja o tome govorim stalno. Međutim, upravo vaš prezir prema teorijskom razmišljanju jeste, kako ste rekli, plazno, salonsko teoretisanje i tako dalje. Znači, ako se svako teorijsko mišljenje prepozna kao salonsko i, kako da kaže, na drugačiji način ne može da se uđe u strukturu nečega što i vi, kako da kažemo, perpetuirate. Jer ako govorimo o domu, znači ne možemo govoriti o domu kulture da ne govorimo o pojmu kulture. Jer čega je taj dom? Mi smo došli u jednu bizarnu situaciju sada, u kojoj zapravo i vi, kako da kažemo, u čemu i vi na neki način sudelujete, a to je da zapravo, kako da kažemo, smo rekli sve je prevaziđeno, ali čuvamo i dalje termine, znači čuvamo i dalje imena.
nismo u stanju da, kako da kažemo, uđemo u problem imena, ali zato hoćemo da govorimo o tome šta to ime u nekakvom ideološkom smislu danas znači. Ime umetnosti, ime kulture i tako dalje. Ja sam svestan, naravno, da čim koristimo neko ime, vi ste već ukotvljeni u određen prostor, mesto, vreme i tako dalje. Razgovori kao što su ovakvi su bili pozicioneri, kako sam ja razumeo, upravo, kako da kažemo, kroz propitivanje nekakvih osnovnih polazišta o čemu govorimo. Govoriti o institucijama kulture je interesantno zato što, i kad pogledate recimo na internetu, što više imate sad jako puno tekstova, jako puno ljudi govore o tim kulturnim institucijama, o tim raznim problemima i tako dalje. Ispostavlja se da što je više toga govora, imamo situaciju u kojoj su te institucije kulture na neki način sve manje zapravo zainteresovane i bilo koje zainteresuju da u to ulazi. Znači, ontologija nam izmiče, znači ne govorimo više o nikakve suštasne stvari. Što ne znači da sada, kako da kažemo, trebamo da kažemo da sad mislim, ja sam prvi taj koji ja sve vreme govorim o ideologiji, ali govorimo o ideologiji kulture kao pojma, kao imena, koji se, kako da kažem, koji se naravno perpetuira kod institucije. Tako da bi bilo dobro i Višnja, naravno, da se sad formuliše o čemu mi zapravo tačno razgovaramo, jel? Kako bi onda znali o čemu tačno razgovaramo, i inače ode nam svima glava, i vama, ja vama, vi meni da odsečete glavu, a mislim da bi se vrlo složili oko nekih stvari. Da, Ajmo da se vidimo o čemu razgovaramo. Pa mislim da je prvo ideja bila da ovde uopšte ne moramo da se složimo, ni o tome na koji način ćemo da pričamo o kulturi, ni o tome ko je došao, sa kakvim pretpostavkama o tome kako će ovaj razgovor da izgleda. Dakle, ono što smo obećali je da ćemo da vrtimo kulturu kroz dve specifične perspektive, plus sve vaše perspektive koje hoćete da donesete u ovaj razgovor. Tako da mislim da, morali smo da počnemo sa nečim. Ono što nam se činilo je da je priče o tome kako konkretno kulturna politika koja nema ili ima institucije koje rade ili ne rade i tako dalje, da jesmo preplavljeni tim pričama, a da se nikada ne pitamo šta te institucije zaista rade, zašto uopšte postoje, na kojim osnovama ideološkim, političkim funkcionišu, i da zato nam je trebao jedan razgovor koji je dosta širi, sa idejom da nas navede da, čitamo stvari van dnevno političkih razmirica i novina, ali bez ograde o tome da teorija nekako postoji na jednoj strani, a društvo i praksa postoje na drugoj strani i da se oni nikad ne susreću. Tako da ove perspektive nekako jesu bile tu da započnu diskusiju, ali apsolutno, dakle, ne očekujemo sada samo kritiku ovoga što je rečeno, nego ono što su i vaši konkretni pogledi i vaša konkretna pitanja i tako dalje. Eto, to bih samo rekla za sada. Ali bilo je još ruku ovde u publici? A ne znam gdje je. Hvala. Jedno kratko pitanje je za Ivanu i jedno za Branka. Šta da radimo sa ustanovama kulture ukoliko je za veliki broj građana dovoljno da oni čisto postoje? Mi imamo u raznim istraživanjima, ovo sad referišem na neka moja istraživanja iz Novog Sada, da bez obzira da li ljudi odlaze u ustanove kulture, žele da one postoje, važno je da one budu tamo, i šta to znači za sve one koji rade u ustanovama kulture koji ih plaćaju. A za Branka mi je pitanje da li tom preteranom, ajde da kažem, poklanjanju pažnje, buntu, gubimo iz vida ipak potrebu i neke stabilnosti, jer mi se čini da sve ono što nam se 90-ih dešavalo, da je bilo često izlazaka iz metoda, često izlazak kršenja i tako dalje, i često taj Rancièreov fleeting subject koji nam beži su zapravo bili političari, administrativci koji su doveli do onoga čega smo sve došli. Dakle, da li možemo da negde prepoznamo da je i ta stabilnost važna? Hvala. Moram reći da ne znam odgovor, ili nemam odgovor, čak i da je netačan, nemam ga na vaše pitanje. Kao građanka jedino bih mogla da kažem da je meni draže da ustanove kulture, šta god da one predstavljaju, više volim da postoje nego da ne postoje, videvši na šta se troši javni novac. Dakle, na šta sve odlazi
i najgori, i najdosadniji, i najkonzervativniji muzej je bolje da postoji nego da ne postoji, a kamoli ako još dopuštamo mogućnost da u nečemu starom, kako reče Branko, možda i iz te institucije, iznutra neka napuklina se u nekom momentu pojavi, zato što se pojavi neki, nećemo reći veliki subjekt, nosilac novog, i tu sam malo nepošteno interpretirana, ali neću da se vraćam jer bi to bio korak nazad u našem razgovoru. Dakle, pogotovo ako još i ostavimo tu mogućnost da se iz tih malo okoštalih i tavorećih institucija nešto ispili što je drugačije, ali to mi je više, kažem, građanski moj stav nego što imam sad neku sociološku priču i neku argumentaciju iza. Ja sam apsolutno zastupnik jakih institucija, ja sam zastupnik uloge, jake, snažne uloge države u kulturi, znači državnog subvencionisanja kulture, borbe za državno subvencionisanje kulture, borbe za jačanje kapaciteta kulturnih institucija, jer je to upravo disenzus, odnosno stanje u kojem se sada nalazimo. A to je stanje u kojoj je država ta koja umesto da štiti interese državnih institucija, zapravo rasprodaje institucije, pretvara zapravo, znači trenutna dominantna državna politika je zapravo politika koja kaže ne, država ne sme ništa da se meša, što će reći sve se prepušta zapravo privatnim inicijativama, sve se prepušta nečemu što bar u ovim našim poluperiferijskim uslovima ne može funkcionisati. To su ta neka vrsta snoviđenja, gde smo mi svi vidjeli kako to lepo u Engleskoj je 90. funkcionisalo, pa čak i tamo više to tako ne funkcioniše, u kome je, kako da kažem, moguća ta vrsta kulture koja je nekakav ekonomski resurs. U ovakvim malim sredinama, u poluperiferijama to nemoguće. Ja sam apsolutno zato da su institucije te koje proizvode stabilnost. Onda, kad vi imate institucije te koje proizvode stabilnost, onda možete da vam se pojavi, ma ne, jel? Onda vam se pojavljaju ti različiti procesi u kojima možemo govoriti, odnosno država bi trebala da bude odgovorna da proizvodi pravu elitu, da onda ti ljudi koji su kulturna elita mogu da kažu za sebe da, mi smo kulturna elita. Da ne bi bilo ovih nesporazuma ko drugi ja, gde on kaže pa Pink je, ja tvrdim da je Pink elita, ja tvrdim da je Željko, jer stalno je taj nesporazum, kao Pink je nešto u ime naroda. Nije, to je jedna elita koja je apsolutno, uvatio sam se Pinka, izvinite, ali to je nešto što takav državni aparat već 25 godina gaji kao elitnu kulturu. To što mi sada, kako da kažemo, će reći ne, to je srpska elita. Srpska elita je Pink, srpska elita je Informer i tako da. To su elitne forme. Ja sam zato da se elita zaista bude elita, da ona bude zasnovana na krutim, kako da kažemo, ovim državnom subvencionisanju i tako dalje, kao preduslov za pojavu alternativnih kultura i svega drugog. Mene sad zanima da li ima pitanja. Pošto imam ja jedno pitanje koje nije sad, kao nije direktno vezano, u stvari je prilično vezano za ovo što je Branko pričao, a tiče se te pozicije kosmopolite i pozicije u stvari ove kulturne elite o kojoj mi maštamo, te jake, koja zna za kulturne vrednosti, koja zna da prepoznaje različitosti različitih kultura, koja je otvorena prema svetu i tako dalje. Dakle, koja nije to ksenofobična, nacionalna, zatvorena, podržava šundi, kič itd. Šta u stvari tu radimo? Ivana, vi imate jako zanimljivo uvid u to šta znači biti kosmopolita na poluperiferiji i u stvari kako ta otvorenost može da funkcioniše i šta su njene posledice prema nekim drugima u današnjem društvu u Srbiji. Znači, kada hoćemo da budemo otvoreni prema svetu, kada hoćemo da budemo ti koji su nosioci nekog kosmopolitskog identiteta, šta u stvari radimo prema komšijama, prema drugim građanima Srbije, uključujući i Pink i Grand. To je meni, pošto je zvučalo kao da to Branko uključuje. Može za oboje, mislim da jesu različite pozicije. Da.
Ne znam da li da sad ponovim to što sam, pošto mislite na jedno od poglavlja u mojoj knjizi koju ste već pominjali, ali to nekako već mi izgleda kao da svi to misle, nešto su od mene pročitali, nego da je to opšte poznato, da kosmopolitizam kao otvaranje prema svetu u društvima poput ovih, možda u bilo kom društvu, ali sigurno u malim, stisnutim i nesigurnim društvima kao što je naše, podrazumeva neko zatvaranje. Dakle, s jedne strane otvaranje i onda u istom potezu i upravo zahvaljujući tom otvaranju mi se prema komšiji koji nema te karakteristike koje mi sebi pripisujemo, a koje visoko vrednujemo, mi njega isključujemo i osjećamo se manje, više, neizbežno, osjećamo se superiorno. Dakle, to je jedna dinamika koja je jako prepoznatljiva i koju, istina je da ta kulturna elita o kojoj maštamo ili kojoj maštamo da pripadamo, često ne prepoznaje kod sebe, ali mislim da smo ovde više, ima nas više refleksivnih u tom smislu, tako da ne znam da li je to dovoljno ili bi sad trebalo nešto pametnije od toga da proizvedemo, nemam trenutno ništa pametnije, niti imam rešenje sada, spustimo se u narod, znam da ne direktno, ali sa zahvalnošću mogu da notiram moje studente kao izvor informacije o nečemu što je sada neka nova levica, dizel levica, koja pokušava da bude narodska i levica i kosmopolitska na neki nov način, da ne bude globalistička, nego da bude alterglobalistička i da voli i ima sad neki dress code da se ide samo u trenerkama i patikama, ne firmiranim. I moram reći da su to velikim delom nesvršeni studenti sociologije, to moram ovako profesorski. Nešto mi ne volimo ljude u trenerkama, nego što je to bila previše, očigledno je za njih bila previše čvrsta ta forma. Dakle, oni su težili ovom umetničkom mišljenju koje krene pa bez metoda ne zna gde će stići, a da bi se dobila ocena mora da se negde stigne, ali to je sad profesorka iz mene progovara, tako da ovo zaboravite da ste čuli. Dakle, možda će Branislav, pošto mislim da Branko ima bolji uvid u to, u neke nove mogućnosti, neke nove pozicije koje se prave mimo ovih prost narod i mi fini kosmopoliti koji govorimo strane jezike i idemo po stranim galerijama. Dakle, da li postoje neke i u tom smislu neka otvaranja koja mogu da budu obećavajuće? Došli smo do tog, kako da kažem, momenta u tvojoj knjizi koje sam se ja mrštio, ali smatram naravno genijalno, ja smatram da je to esencijalno u tvojoj knjizi, saista sjajna ta kritika. Ja mislim da je kosmopolitska kultura u Srbiji statistička greška prosto i da ona je, kako da kažem, da, jeste, sve je to tačno, čekaj, da, sve je to tačno, ali je to postoje jedno pitanje koje, kažem, krajnje ovako marginalno, znači, jel. Znači, zna se šta su dominantni kulturni obrazci ovde, oni se perpetuiraju, naša kultura je kultura beskonačnog povratka istoga, jel da, znači, tih nekih praznih rituala koji ljudi ne znaju zašto idu. Da, u tim kulturnim obrazcima, takozvanim ponašanjima, tim subkulturnim ponašanjima, se stalno, kako da kažemo, postoje poprište proizvodnje razlike, ali da proizvodnje mogućnosti da se zapravo prepozna neki neuspeh ili neka vrsta, kako da kažem, mane problema u nekakvom prethodnoj situaciji i da se ona, kako da kažem, zameni nekom negacijom, nekom suprotnošću. Znači, opet se vraća na čuvenu dijalektiku. I recimo, na primjer, neko ko je identifikovan sa tim kosmopolitskim vrednostima u kulturi i uopšte, kako da kažem, je obično to neko ko, evo, tako nosi neke jaknice, ima bradu i tako dalje. Onda se zapojava ova nova generacija neka, koja je meni užasno interesantna, to su ti tvoji studenti nezavršeni, koji kažu, pa nećemo mi da izgledamo kao ti, tako kao, hipsterski neki, nego mi ćemo sad da idemo u teretanu, pa ćemo da se, kako da kažem, da bildujemo, da se oblačimo u trenerke i tako dalje. I to su zapravo ti momenti koji je upravo kultura jednu proprečne zanimljive borbe, mislim da ćemo se tu i složiti, znači to stalno
nije samo, šta hoću da kažem, nije samo u kulturi to pitanje na koje ti neki počesto svedeš stvari, neke vrste, kako da kažem, neke vrste krivice ili neke vrste kao nelagodnosti koju imate prema nekom, jer ako vi uđete u poprište, kako kažem, kulturnih odnosa, pitanje nelagodnosti je upravo neka građanska, malograđanska vrednost. Nešto što vas kao malograđanski sputava da zapravo učestvujete u proizvodnji kulture. Jedan od tih mesta gde zapravo ulazite u nekakvu proizvodnju umetnosti, jer upravo, kako kažem, način na koji zapravo prestajete da bivate time osujećeni tom nekakvom sramotom, da možda niste dovoljno sofisticirani da nešto razumete. Ja mislim da danas upravo u savremenoj kulturi se tu nešto drugo dešava, tu nekakve drugačije borbe, drugačiji odnosi dešavaju i zbog toga je to toliko u krajnjoj liniji interesantno. Da, meni je sad pitanje ako postoje aktivne prakse distinkcije nekih grupa koje pokušavaju da idu mimo ili izvan, zašto se te borbe nikad ne dešavaju eksplicitno u našim institucijama kulture i zašto su borbe vezano za naše ustanove kulture to da li će neko iz države da ih ugasi, ne ugasi, da li će nešto da se proda ili ne proda ili da li će eventualno nešto da bude cenzurisano ili ne. Dakle, kakva je to sprega između politike kao to političke elite trenutno i ustanova kulture koja to omogućava i gde onda tu spadamo svi mi, jer mi spadamo na taj nivo kosmopolitske statističke greške, ili da, šta se tu dešava u stvari? Opet ja ne znam mnogo, tako da Branko zna i iznutra. Ne bih rekla da se nikad ne dešava, a zašto se ne dešava više borba, kao što se u drugim bogatijim društvima, mislim da je prosto siromaštvo i cicijašluk države prema ustanovama kulture, odnosno spremnost da da za sve drugo pre nego za kulturu, onda postaje pitanje taj goli opstanak, a izmeštaju se borbe kojima mesto i u institucijama kulture, sviđalo se to nama ili ne, i mislim da se to svuda, pogoni čitavi sociologa kulture proučavaju borbe, na primjer, za definiciju, ne znam, nekakvih regionalnih, nacionalnih, dakle, kako se u nekom muzeju, u nekom ministarstvu, koja struja pobeđuje, koji diskurs nosi, za koje vrednosti se zalaže, nekad je to, često se vrti oko definicije nacionalnog ili između nacionalnog i kosmopolitskog. U Francuskoj pomalo, da, to je jedno od društava gde to jeste važno. A kod nas se to ne vidi mnogo, ali mislim da se ne vidi nikad i možda je pre 10 godina, kada je malo prosto siromaštvo bilo manje ili meni bar tako izgledalo, o tom vremenu može Branislav da svedoči više, da je toga bilo, mislim, prosto i ja kao potrošačica kulture mogu da vidim ko je otišao u Veneciju, koga je država poslala da je reprezentuje, da li je to neko koga bi izabrao Bratislav Petković ili je to neko koga bi izabrao Branko Dimitrijević. I bivalo je i jednih i drugih i trećih, tako da nije baš da se te borbe ne vode u institucionalnom polju, ja bih rekla. Ali je to sada sve gurnuto negde ispod zemlje ili ispod nivoa mora, jer prosto nema više oko čega mnogo da se bori. Tako meni izgleda, ali kažem, ne znam to dovoljno izbliza da bih mogla autoritativno da govorim. Prosto to je ta jedna zamka u kojoj sad mi ulazimo, koja je naravno zamka ideološka, da ja sad vratim na ideologiju, znači ideološka zamka je upravo u tome što dominantna ideologija nam kaže sledeće, a to je ta ideologija instrumentalnog razuma, jel da kaže nam sledeće, znači svakom čoveku je najvažniji pre svega ručak na stolu i to, što bi marksist rekao, nekakva ekonomska baza i tako dalje, i sad sve izvan toga, svake druge potrebe izvan toga su zapravo, kako kažem, nešto što na neki način je već, kako da kažem, naročito u nekakvoj osiromašenoj sredini, nekako malo ne sramota to mi govoriti.
I onda zapravo ljudi koji se bave kulturom su svi opšte postiđeni što se uopšte u jednoj siromašnoj sredini bave kulturom i onda zapravo, ja mislim da je glavni razlog zašto ljudi koji se bave kulturom ćute, zato što zapravo oni se osjećaju da su oni zapravo ti koji su sad tu privilegovani na grbači, jel da, i sad misli sad i mi nešto da se bunimo, ćuti tu gde si, primaš neku platu i tako dalje. Tako da je to je ta jedna vrsta perpetuiranja zapravo te nekakve institucionalne fatigue, kako se to kaže, pa nekako, da, nekako, neke forme zamora u kojima, ako, jel da, jer, mislim, naravno, postoje te famozne, jel da, znači, kultura odozgo, jel da, i kultura odozdo. Znači, ta kultura odozgo koju nameću institucije, što je bila ta modernistička kultura, znači imat ćemo neke jake institucije koje će, pa onda je došlo do kritike zapravo te kulture odozgo, pa je onda rečeno, pa sad će odozdo nekako sama od sebe da se kultura, jel? Međutim, u istorijskim tim koracima, jel da, upravo vidimo da je to na neki način institucionalno intervenisanje u polju kulture, to intervenisanje odozgo, u krajnjoj liniji davalo često nekakve rezultate. I o tome najviše govori takozvana kultura prosvetljenog socijalizma. Jer mi dan danas, gde god da sedimo i gde god da se okrenemo, to su nekakve institucije koje su stvorene, razvijane, nastajale u vreme prosvećenog socijalizma. Gde je upravo bio taj, iako je to bila socijalistička država, taj koncept je bio zapravo koncept kulture odozgo. Institucija kultura kroz te institucije, ali kroz umnožavanje tih institucija. Znači, kad kažem institucije kulture, ne mislimo samo na muzej, nego mislimo na dom kulture, mislimo na amaterski filmske klubove, mislimo na čitavu jednu mrežu zapravo većih ili manjih institucija kulture kroz koje onda zapravo taj neki proizvodnja odozdo na neki način može da nađe svoje mesto. U ovom trenutku mi nemamo ni jedno ni drugo. Ne proizvodimo ni to odozdo, ne proizvodimo ni to odozgo, nego proizvodimo samo ono što je zapravo deo državnog projekta i privatizacije svega. Je može? Dobroveče svima, ja sam Marina Lučić, sociološkinja i PR Doma kulture Studentski grad. Hvala vam na ovoj temi poigravanja kulture. Evo mogu da kažem kao neko ko se već 7 dana bori na neki način za ustanovu kulture u kojoj radim, pa mogu da kažem na koji način država pokušava da ugasi jednu ustanovu kulture koja čak nije pod ingerencijama Ministarstva kulture, već Ministarstva prosvete. Ja bih samo volila da postavim pitanje prvo, pa posle ako stvarno vas zanima mogu da kažem o čemu se stvarno radi i kakva je situacija sa Domom kulture Studentski grad. Profesorki Ivane, pitala bih vas samo da nam objasnite vaš termin okoštalih ustanova kulture, jer nekako smatram i kao sociološkinja i prosto kroz neki vaš autoritet profesorski, ako vi vašim studentima budete govorili o okoštalim ustanovama kulture, onda oni nikada u njih u stvari neće ni ući, a manje više oni ko ne zna kakav je program Doma kulture Studentski grad i on jeste, da kažem, nekako osnovan i započeo u smislu rada 74. godine nakon 68. i studentske revolucije. Nekako je u stvari prevazišao sebe u smislu stvaranja kulture za studente i postao je, da kažem, jedna autonomna i nezavisna ustanova kulture kako za opštinu Novi Beograd, tako i opšte za čitav Beograd. Ja mogu da kažem kako država trenutno sada pokušava da reši ili je pokušala da reši problem dve ustanove studentske kulture koje deluju prosto u Beogradu. To je tako izgledalo, tako što smo mi dobili inicijativu ministra prosvete da treba da se spoje SKC i DKSG, jer ne radimo dobro,
to jest pozvao se na određeni plan racionalizacije i reorganizacije posla i on je nekako došao do te genijalne ideje da te dve ustanove treba da se spoje i da one u stvari ne vrše istu funkciju, ali na dva različita mesta u gradu. I naravno mi smo se kao kolektivi, prosto kao neki proizvođači kulture ujedinili i stali smo na neki način na put toj inicijativi ministra, a ta u stvari inicijativa je došla od strane razgovora ministra i njegovog pomoćnika koji je, da kažemo, zadužen za učenički i studentski standard, znači pod kojim je Dom kulture Studentski grad, i on je njega sve vreme u stvari obaveštavao i mogu da kažem naša VD direktorka, kako mi radimo, u stvari ne radimo. Tako da te, da kažem, velike glave koje odlučuju o kulturi, o nekim stvarima u ovoj zemlji dobijaju možda čak i neke lažne informacije. To se, nažalost, desilo sa nama, potpuno jedan nesmotreni potez ministra prosvete je doveo do jednog velikog, da kažem, kulturnog skandala. Mi smo ušli u pregovore sa ministrom, u stvari ulazimo u pregovore sa Univerzitetom u Beogradu i Univerzitetom umetnosti da se osnivačka prava koji su 93. godine, o kojima je Branislav i govorio, vrate na univerzitet i to bi na neki način sačuvalo u stvari autonomiju kulture koja se stvara za sada u Domu kulture Studentski grad, znači ne ulazim u ono što radi SKC i prosto mislim da je okej pojasniti ove dve stvari jer je neko, da kažem, goruće kulturno pitanje koje se trenutno svih nas tiče. Nadam se da ćemo mi uspeti da pregovaramo sa univerzitetom i nadam se da ministru u stvari više i neće doći pod ruku nešto ili uopšte na pamet da gasi nešto za šta on ne zna tačno ni šta je, ni gde se nalazi, pa čak i ne zna tačan naziv naše ustanove koju je hteo da ugasi. Eto, otprilike, eto kratko, pa to je to, čisto sam se nekako osetila i prozvanom, a i pozvanom da govorim na ovu temu. Ja moram da priznam da nisam sigurna kako sam rekla da su institucije okoštale, sigurno nisam rekla okoštale institucije generalno, nego mislim da to Goranu sam odgovarala, ali tako, koji je zvučao kao da misli da šta sa institucijama koje su okoštale. Rekla sam, ako se dobro sećam, čak i kad su okoštale, bolje je da postoje nego da ne postoje. Dakle, ne mislim da su sve institucije okoštale, a kažem čak i kad jesu. A šta znači okoštalo, opet nije moje da sudim, nego poslenika kulturne politike i ljudi poput vas, koji vidim da brinete o tome da to ne bude u vašem slučaju. Naravno, imate svu podršku moju i u očuvanju svog centra, kao i svih onih domova kulture. Kad bih mogla nešto da učinim, ja bih. Dakle, u svakom selu treba da ima dom kulture i bolje da ima dom kulture nego mnogo šta drugo. Dakle, ako me pitate za mišljenje, ali ne treba da brinete da ću odvratiti svoje studente od institucije zato što im predajem sociološku teoriju i ne pominjem kulturne institucije ni u Srbiji ni bilo gde drugde. A i onako ne delim lekcije te vrste, tako da ne morate da brinete s te strane. Ne, mislim da ovo što se desilo možda sa DKSG-om je zanimljivo iz perspektive što pokazuje neku, ne mogu da kažem ni da li je nova vrsta donošenja odluka, jer mislim da je ona postojala i ranije, ali da jeste neka vrsta pokazivanja vanredne moći političke elite i konkretnih političkih funkcionera za to da se bez analize, bez bilo kakvih informacija, bez obrazloženja i bez argumenta, dakle bez bilo kakvog vrednovanja stvarnog te ustanove i bez bilo kakvog obrazloženja za javnost ili propitivanje javnosti i tako dalje, donese odluka koja je bukvalno u 2-3 rečenice. I kao, šta sada to znači? Da li to znači da su sve te ustanove koje su na državnom budžetu i u nadležnosti, ako ne Ministarstvo prosvete, onda Ministarstvo kulture, jednostavno polje koje može da se
ukida ili otvara ili menja odlukom konkretnog ministra ili konkretnog savjetnika, ili mi kao društvo i na koji način pravimo to kao jačamo naše glasove, pravimo mehanizme kojima takve stvari nisu moguće da se dese. Da, eto, ali to jeste pitanje. Kako u državi u kojoj, s jedne strane, u Ivaninim istraživanjima svi živi pričaju o kulturi, dakle, u toj knjizi nema nikog, bez obzira da li je automehaničar ili je učiteljica u, ne znam, nekom malom selu, ili je sad neko obrazovan ovim ili onim fakultetom, ali nema nikog ko će za sebe reći da je nekulturan, nego su nekulturni oni tamo, kradu oni tamo, korumpiraju oni tamo neki u našem društvu i svi smo potpuno svesni kako nam društvo propada, ali to nisam ja ko učestvuje u tome i kultura je jako važna. Dakle, ja ću za sebe reći da sam dobar, pošten, moralan građanin, tako što ću reći da, eto, je kultura važna, ono tamo nešto nije. I onda zaista se postavlja taj paradoks, kao s jedne strane nam je kultura kao društvo jako važna u svakodnevnom govoru, a s druge strane sve manje praksi u tom standardnom sociološkom smislu, sve manje kulturnih navika, sve manje stvarnih kulturnih potreba građana, sve manje nekako glasa i vrednovanja za tu kulturu kao sektor, koja sad i samu sebe kritikuje i kritikovana je sa drugih strana i gadi se prema drugima i tako dalje. Kakva je sad to slika koju pravimo i kako jačati u stvari sektor kulture kao nekog društvenog i političkog aktera? Eto, to možda pitanje za kraj, za ovo. Mislim, prosto mislim da institucija treba braniti zaista, kako da kažemo, ovo što se dešava sada sa Domom kulture studentskih radija, nešto što je jedna od tih prilika za mobilizaciju. Ono što se vama dešava je, nažalost, deo kontinuiteta. I bilo je do sada prilika takvih, ali one su na neki način propuštene, jer je još, čak i onom prethodnom političkom sustavu, su zapravo one institucije koje su proizvodile izvesnu disenzualnost dekapitirane, kao što je Narodna biblioteka, odnosno kao slučaj Sretena Ugričića, na primjer, koja je bila primjer, znači, te neke institucije koje je želela da zapravo u svoje te, kako da kažem, institucionalne hodnike uvede različite aktere, različita mišljenja, da, kako da kažem, proizvodi tu neku vrstu otvorenosti u kom smislu institucije treba da zamišljamo kao institucije koje će biti, jel? Ja mislim da ste vi zapravo, ja kad sam vidio, mi smo se upoznali pre neki dan, i kad sam vidio naslovnu stranu vašeg programa i vidio Karla Marksa na naslovnoj strani, rekao, pa vi ste kuvani i pečeni, mislim, nije čudo što mislim već da vas... Odnosno, znači, na meti su upravo one institucije kulture koje to, znači, jer zašto nije SKC progutan od strane DKS, jel da, vašega, nego obrnuto? Jer vi ste ti koji u ovom trenutku proizvedete program, za razliku od SKC-a, gde ćemo se, kako da kažem, nadam se manje više složiti da zaista su im programi... Dobro. Ali to je zapravo, znači, deo sve te iste igre, gde se zapravo, kako da kažem, kultura treba izmestiti, zna se zašto slože, jer koliko sam ja razumeo, čitava ta stvar se i dešava zbog te lokacije gde se nalazi Studentski kulturni centar, jel da, koja je atraktivna lokacija i koju treba iskoristiti za nešto drugo, a Studentski kulturni centar staviti tamo na Novi Beograd. Znači, uvek to su zapravo te igre, ali svakako, mislim, bi trebalo na sve moguće načine. Sad je naravno pitanje kako, kad kažem trebalo bi podržati, ne bi trebalo dozvoliti, koji su naše kapaciteti, na koji način mi to možemo da radimo. Kako se to radi u odnosu na jednu vlast koja je toliko bahata da uopšte ni ne ulazi čak u te nekakve forme, jel da, koja je ova prethodna ulazila kad je nešto htela da ukine, pa je to bar nekakva forma bila. Ovo je, znači, direktno kako je nasilje i zaista je na nama da odlučimo do koje mere na to pristajemo. Jer neće se uništenjem tih institucija odjednom iz pepela kao ptica Feniks stvoriti nešto drugo. Neće. Mislim, i to je ono što je naš najveći problem. Nije to ona situacija koja je to staro, nestaje, da bi napravilo prostor za nešto novo. Nismo mi u toj istorijskoj situaciji sada da se to novo dešava.
Dobro, ništa. Mislim da jesmo pokrenuli neke važne teme i to je to je zaista bio cilj ove večeri. Bila je s jedne strane to moždana gimnastika i možda se mnogima čini da ona nije potrebna, ali mislim da jeste važno da stalno pravimo tu vrstu gimnastike u odnosu na nešto što je trenutna društveno-politička situacija ili konkretna situacija ustanova kulture, kulturnih politika, ne znam, onoga što zovemo menadžmentom u kulturi i tako dalje, jer sve dok kulturnu politiku i kulturni menadžment i kulturnu produkciju nekako ne zarazimo i ovim temama i ovim vrstama problematizacije, pričat ćemo o tome da li ministar ima neko pravo ili nema neko pravo, da li neko dobro radi ili dobro ne radi i koji je broj publike i tako dalje, ali jeste važno da stavimo u neki širi okvir i da se možda stvarno pitamo šta u jednom društvu u kome većina građana jednostavno ne prepoznaje ono što radimo, iako bi rekla da je kultura važna, kako tu pravimo erupcije s jedne strane, a kako s druge strane pregovaramo sa nekim političkim elitama kojima i tekako kultura nije u prvom planu, nego je to pre svega neka vrsta ekonomskog profita i to ne nekog javnog ekonomskog razvoja, nego veoma ličnog i veoma partikularnog. Hvala vam svako. Možda i za inspiraciju, ja sam provela 2 godine u Briselu gde smo imali velike proteste proti transatlantskih dogovora sa Amerikom. Može biti inspirativno zato što su oni stvarno razvinuli jedan nenasilan protest. Možda ste videli da su okačili na kranu ogromne banere ispred parlamenta, ulazili su u parlament, kad su bile zasedanja počeli su da pevaju usred parlamenta da ne bi mogli ovi uopšte da vode razgovore i tako dalje. Mogu reći da je vrlo inspirativno i nekim načinom izlazi iz tih kutija klasičkih protesta na koje smo navikli i donosi neke nove rezultate. Ako to, eto, inspirativno. Hvala, mislim da je super da završimo veče sa jednim takvim predlogom. Hvala puno što ste bili. Možda samo još jedan mali detalj od strane kreativnog mentorstva. Dakle, cijela diskusija će biti, pošto je snimana, bit će na YouTube-u dostupna, tako da je slobodno delite, preslušavajte ponovo ako vam je bilo koji deo bio inspirativan, a 8. aprila organizujemo drugi javni događaj koji će se ovog puta ticati publike i nečega što je verovatno malo nestandardnije razmišljanje o razvoju publike. Dakle, kako problematizovati razvoj publike i šta, u stvari, na koji način sve možemo posmatrati publiku danas i u Srbiji, ali i generalnije. Hvala lepo.